Civilizacijski sudar. Ovo je cool, a? Možeš da bežeš, ali nemaš gde. Civilizacijski sudar, moraš biti mudar. Spremi se na udar, to je svetova sudar. Daj mi ruku da ti pokažem ja šta je to sudar svetova. Pripremi se i izbroj do 2, reći ću ti kako izgleda civilizacijski udar. 2 sveta sudar. Pazi sad! Civilizacijski sudar je čudna stvar. Robot je pećiku postao drugar. U grudima mu kuca mehanička čuka, a i nju je napravila ljudska ruka. Iz budućnosti sam ja, A ja sam iz Kede. ali ipak su ni drugar, razlike ne vrede. U fabrici si rođen, a iz pećine sam ja. Zato je za nas ovo sudar svetova. Budućnost! To mi resi! Ja sam Suđetron. Ti možeš da bežiš, Ali nemaš gde. civilizacijske razlike.